Evo ti. Ej, daj mi posle generacije, ovo da ti... Da stane, ne treba da stane. Čekaj. Ajde. Ne, znači generalka, Vidi ga ovaj, neće to krenuti. Ako brzo. znači generalka uspela. Bilo da. Da neću. Već ne mogu sad. Brže, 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 brže. Drugi ne, da se okrene ovamo da ne to... A dobro, šta se sad zove? Ček, ček. Još ti malo više. Evo mi će ruka tamo.